stigla, carica. Mićo, deca sviraju klavire. Napravili divnu predstavu šta ću da budem. Šta Maja? Maja je tu. Maja, gde? Marš u sobu, kravo debela! Molim? Šta moliš? Marš u sobu, brže! Čuješ šta ti govorim, brže i ostavi taj sandvič, samo ždereš i knjiga u šaki. Zamisli, direktorka drži govor, sve divne, krasno, roditelji aplaudiraju, oni su dobili nekakve medalje iz plivanja na rekreativno. Jedan put tvoja ćerka digne 2 prsta. 2 prsta? Jeste, i maše, najzad direktorka prekine govor, pita je šta hoće, a ovako kaže: molim vas, hoćete da mi kažete kolike pare dobijete za iznajmljivanje fiskulturne sale radnim organizacijama, jer mi deca salu nikad nismo ni videli. I koliko dobija? Među, nije reč o tome. Reč je da je tvoja ćerka napala direktorku i pred roditeljima i pred... A direktorka? Pa direktorki pozlilo. Hipertenzija, hipoglikemija ili visok šećer. A deca aplaudiraju, profesori viču, roditelji mašu pesnicama. A Janja? A Janja maše Luki. A Luka? Luka normalno kao i obično plaća.